Dobroveče i veliki pozdrav, video kolumna Vere Poljubac za sve naše gledaoce. Došli su moji dragi prijatelji iz Sofije, ovde smo ovako prilično veseli i lepo nam je, počastovana sam što su danas moji gosti. To je moj dragi kolega Ivajlo Dimitrov iz Sofije, naša balkanska zvezda, i tu je naša draga koleginica jugoslovenska. Tu je naša draga koleginica San Felice, žena predivnog glasa, zaista koja čuje, strašno lepo peva i zaista onako baš budi emociju. Ivajlo, danas je u Beogradu. Kojim povodom? Pa danas smo došli za majsko leto, evo 2019. godina, dolazimo iz Skoplje, jedna mala tura Sofija, Skoplje, Beograd, ali uvijek mi je drago kad dođem sa svojim dragim prijateljima da se vidimo, da se častimo, da popijemo i zato smo tako veseli i raspoloženi. Jeste, hoćemo nešto odpevamo? Pa hoćemo, zašto? Dama predivnog glasa. Može li malo, samo za našu videokolumnu, nešto što vi volite? Nešto što mi volimo. Može, ajde. Trepni, ajde gospođe. Trep, trep, trepni, trepni, trepni i neće me biti i zaspaće nade kao jaganci gladne, al vuci će makar i na tren, bar biti siti. Trep, trep, trepni, trepni, ma samo trepni i ja ću za tebe da umrem i sve će da ti krene, meni su ruke odsečene. Bravo, bravo za našu divnu. Sada nešto da otpeva moj dragi kolega, bar pozdravi. Samo za mene. To je moj favorit. Spao samo zbog tata, ajde. Ajde, i zbog tate. Pozdravi je, pozdravi, volim je ko pre, da mogu poslati joj suze, suze bi joj rekle sve. Bravo, bravo. Hajmo, nek sme živi, nek sme zdravi, da se veselimo s ovim. Eto, da nazdravimo. I uvek dobrodošli. Ja sam svoje ispila. Važi, prijatno. Veliki pozdrav za gledalce videokolumne Vere. Bili su ovo moji dragi gosti, moji prijatelji iz Sofije. San Felice i Ivajlo Dimitrov. I gostovanje već će da bude. Žena, казвай ги тия неща, аз съм с цига.